samo onako, duboki onako udas, udas da bude. Samo diši. O, još. Diši. Pozitiv bre sa čoveče, nalazimo se u ovom dvorištu, kućnom dvorištu. Nešto je mošino u vrat, jedno mogu da ga pomeram, baš i u čutere tanika sam radio trapez. Nije mi nešto bilo dobro, tako da sam nešto malo zajebao vrat. Sada je vreme da odem kod kiropraktičara. Baš sam davno bio kod njega, imao sigurno više od godinu dana. Human! Human! Izgubio 10 kila, a kilaža i dalje ostala, iste ili niže više, zamislim. Stvarno? Do. Na koliko imaš kila se? 72. Ko dobro? Dobio sam 2 kile kako se dobio, pravac, malo sam više jeo, pa da. Aha. Ko dobro, šta nije to? A to nije, to je tamo. Koliko treniraš puta? 5 puta. 5 puta, Ne znam kako sam se odleđa iz dobra. Odnimo se dobra, da. Malo postoji tu krivine. Ali nije strašno. Da je tamo? Godinu. Pa da, malo. I ovdje, kod vrata, malo. Ali nije strašno. Dođu s obzirom koliko bis nisam bio naš, u stvarno da. Država bez evancije. Jes, pa dobro treniraš, brate. Nakupilo se. A brate, ne da se nakupilo, se ne zna. Eto, kada hoće da bude Armstrong. Da, onda sad izdrži. Sad izdrži, da. Da. Thank you.
A ništa, sad ćemo da vidimo kako ide ovaj drugi deo. Ajde. Sad ćemo vidjeti šta ćemo uraditi. Možeš to ustaviti? Pa da, možeš ovaj, pa možeš i majicu. Da. Aha, tako što je lako. Pa da. Možda ti snimi da iđe. Nek se snimi, da. Ajde, ćemo uraditi sad. Treba malo da popusti to. Dosta boli ovo. Sve će boli sad.
Upravo sam gotovo sa masažom, kiropraktikom, 10 godina sam mlađi. Upravo sam stio u kući i evo sam stio u kući, baš ono me izlomio i nije mi dobro. Usput sam kupio giros, tako da ću vam pokazati šta sam sve stavio. Ajde, idemo šta sam sve stavio u giros, naravno pomfrit, pileće meso, zelena salata, paradajz, saciki, krastavac i naravno luka. Uf, da je plan. Ajde, doba. Da vidite koliko je to giros. Evo polet. Poleti vi ovo. Opa! Nisam. Dobar. Dobar giros. Naravno ja sam kupio mega giros. To je veći od velikog girosa. Ja kad pojedem veliki giros, meni to kada sam popio čašu vode ništa nosim, tako da moram da uzmem mega giros. Napokon sam malo došao sve posle ove masaže kiropraktike, baš onako ovaj, ispucao mi baš dosta vrat, namistio lijepo kuku onako izvadio i vratio nazad. Osim što da mi onako boli vrat, a to je rekao da je nešto da se zajebao mišiće, da je spaza mišiće, mislim da mi tako rekao da sam to nešto zajebao, to će mi proći za par dana i bit će mi mnogo bolje. Kako idem sad na masažu, ako sam bio, ostavim da mogu da pijem više vode. Vjerojatno da izbacim toksine iz tela. Pre sam išao mnogo češće kod kiropraktičara, sada više ne, pošto me namjestio i sve je bilo u redu. Sad se dosta nakupio, tako da sam ja to odlučio dok sam na godišnjem da odem barem jednom da se to reši. Ukoliko ste vi zainteresovani da odete kod kiropraktičara, ako ste naravno iz Subotice, napišite mi slobodnu poruku, ja ću vam dati broj i mogu da kažem da je on najbolji u Subotici. Baš nako fino odradi sve posao kako treba, pošto zna svoj posao. Sad se nako osjećam umorno i slabo se osjećam i imam dosta i čvorova tu kod trapeza i tako da ću sad eto par dana odmarati, neće biti uopšte trening, tako da od ponedjeljka krećem sa dobrim treningom i jakim. Ja vam toplo preporučujem da odete kod kiropraktiča ukoliko niste, nemojte se ništa plašiti da on zna svoj posao, tako da ne može to bilo ko da radi. Vidim da dosta ljudi uopšte ni ne piše što se tiče masaže, kiropraktike, tako da eto ja sam pokazao šta radi kiropraktičar. Fino onako izlomi, vrati i pršio na mesto. Tako da, moji youtuberi, to je bilo to što tiče ovog klipa. Ako sviđa, lajkujte, pretplatite se moj kanal, to mi jako znači. Hvala što gledali klip, vidimo u sljedećem klipu.